Životna priča. Naziv je prve zbirke pesama Dragana Ljage Belića, a ovaj Golubinčanin piše već godinama. Najviše što sam pisao, pisao sam ljubavne pesme i na neki način ja sam romantičar, tako mi svi kažu, a ja mislim da jesam i većinom sam se bazirao znači na to. I sve su pesme pisane, kako da kažem, izmišljeno. Retko ima stvarnosti, nešto malo koje sam poklonio moje supruzi. E, to su pesme koje sam lično njoj znači pisao i to su, ovako su sve izmišljene, mislim, i o nekim tragičnim ljubavima. Osim ljubavnih pesama piše i lovačke, rodoljubive, a neke se nalaze na dva CD-a koje je snimio u sobstvenoj obradi i muzički i glasovno. Uz pratnju orkestra Marka Nenadovića Baćana i trenutno je u pripremi treći. Ja sam do sada muzički obradio 30 pesama. Obradio, napisao, snimio, znači otpevao i odsvirao. Što je u Vojvodini, to niko nije uradio. A i u Srbiji mislim da može na prste da se izbroji. Govorimo o kompletnom autorstvu. Ne sad, neko drugi napiše, pa ti uzmeš i otpevaš i tako, tako. Ima mnogo, šta znam, mislim. Nego znači kompletno, sve od početka do kraja. Na promociji u holu pozorišta u Staroj Pazovi brojna publika je mogla da čuje stihove koje je kazivao recitator i glumac Milan Dudić, a autor je predstavio i neke muzički obrađene pesme. Daj mi ruku. Krenimo zajedno putevima što nas vode sreći. Tvoja ljubav meni snagu daje, sve prepreke lako ćemo preći. U tiražu od 500 komada knjigu je izdao Centar za kulturu Stara Pazova.